gledalo. Neki kabel, neki kabel. Misliš da je kabel? Gdje si Bajko? Bajko! Šta je ovo, brate? Gdje li rođe? Pa šta je ovo, ne znam. Ja se tu ne pitam ništa. Pa. Nisam! Ti s tim nemaš ništa. Ja s tem nemam ništa. Može jedno pivo. Ne znam pošto je dva, ne znam pošto je jedno. Ja si mu čajači. Pojači. Ne ima. Neću šalit. Nemoj da se šališ nam. Prosim. Da malo se ladi. Znaš kad muzika najbolje svira? Ja ga bacimo u okove. Ili ćeš u moramu. Do jutra sam bio u moramu. Maramica, mara. Ovo im je kreća.